Novom Sadu 30. maja na Petrovaradinskoj tvrđavi održat će se rock spektakl, koncert grupe Rivlja Čorba, kojim proslavljaju jubilej, 35 godina od postojanja. Ja mogu kažem da Novi Sad ima sreće u ovoj situaciji, jer u ovom segmentu turneje 30. sviramo u Novom Sadu, 31. u Cirihu i 1. u Nišu. Naš ćemo u Nišu ličiti, ne znam. U Novom Sadu će biti sveži odmor. Biti sveži odmor. Čuli smo lepe reči i pohvale i za organizatore ovog koncerta. Ja mogu da kažem samo da, da nam je veliko zadovoljstvo što radimo sa studijom Berar. Da. Mi smo... Jeste da je Miša na pesak. Ali radili smo Beogradski koncert u Areni i stvarno svi ljudi koji su bili, čak naši kolege muzičari, su rekli da takav zvuk kakav smo imali u Areni ove godine i svetlo cela produkcija, da je to nešto zaista neviđeno što se Arene tiče i naše produkcije, govorim za naše uslove, ne za inostranstvo. Tako da mislim da će na tvrđavi gore biti fantastičan zvuk, svetlo, cela produkcija, stvarno vrhunska i jednostavno to ne treba propustiti. Sama turneja otpočeta je još tokom prošle godine. Cela stvar je počela još oko nove godine u Andrić gradu, gde smo svirali. Kusturica nas je pozvao, to je stvarno bilo praktično početak turneje. Srpsku Novu godinu svirali u Čačku, a onda smo skočili do Pariza i u jednom lepom prostoru koji se zove, kako se zove? New Morning, da bome, gde su svirali Ella Fitzgerald, Dizzy Gillespie, Coltrane i legende džeza. Kad se izbaci stolice, ima 700 mesta, toliko smo karata i prodali. I to je bilo zaista sjajno, bari smo onako sobalili s nogu. Nadaju se da su istinite reči koje čuju za svoj bend, da što su stariji, to su i bolji. Mnogi su nam rekli da što smo stariji, to bolje sviramo, ali to je to, na publici je to da vidi. Ima tu istinu. Ima istinu, evo. Obećavaju da će nakon velikih gradova i evropskih prestonica red doći i na manja mesta. Cirih i Niš, posle ćemo svirati u Šekašu i Temerinu u okolini, naravno. Jer ne podcenjujemo, imamo isti odnos, da li to Šajkaš, Temerin ili New York, mi ćemo isto svirati, imati isti odnos prema ljudima koji dođu da nas slušaju. I došlo 20 ljudi ili 200.000 ljudi, mi ćemo opet imati isti odnos prema ljudima koji dođu da nas slušaju. I Čutura će sa svojim bendom biti deo velikog rock maratona, koji nas očekuje na tvrđavi. Ono što ja očekujem od Novog Sada je svakako odličan zvuk, odličan performans i odličnu posetu. Slušam kako plastični... A za repertoar koji će izvoditi, zaslužni su verni fanovi. Na zahtev naših fanova ispunili smo im želju da eto 35 pesama bude za 35 godina grupe. Fanovi su pisali koje pesme bi volili da čuju, šta bi volili da bude na tom koncertu, međutim teško je zadovoljiti posle 19 studijskih albuma sve one koji imaju neke svoje omiljene pesme. Uvek dođemo u situaciju da neko kaže a niste svirali onu najbolju. Čekam kraj vaše, da li čujete, kraljevi sujete, ako niste znali, niste svoje odrali. Mladi Zmajevi dokazat će se i pokazati pred svojim Novosađanima. Kao predgrupa sviraće i grupa Čikajoca i Zmajevi, jel te iz Novog Sada, tako da smo mi ovde domaći i uvek nam je, kažem, najteže nam je kad sviramo ovde, jer moramo nekako da se dokažemo pred svojim gradom i pred svojim ljudima. Poplavila.
Po ko zna koji put, Riblja čorba je u Novom Sadu, ali 30. maja na mestu gde do sada nisu nastupali. Pa mislim da prvi put sviramo na Đavi. Da. Da, i ovaj... Očekujemo jako dobru atmosferu. Svirali smo na mnogim mestima u Novom Sadu i uvijek je bilo dobro. Uvijek je bilo to sasvim dobro. Mali spens, veliki spens. Mali spens, veliki spens, ovaj na parku, na štandu, da bome, pa onda ovdje u parku, onaj stadion letnji. Ne znam, na sajmu. Na sajmu. Sve osim Tvrđeva, Tvrđevi nismo nikad. Nismo svirali nikad na Tvrđevi. Baš će to biti zanimljivo iskustvo. I široko, i duboko, da stvar bude još i gora, o razvacu i svamo.